Hoćemo nešto da vam ispričamo. Nije baš neka lepa priča, a to je da večera smo jedva stigli do vas. Postoje neki ljudi koji su se potrudili svim silama da mi večeras ne budemo ovde. To nešto traje već unazad 2 godine. Međutim, nas 3 smo odlučile ovako da budemo skroz iskrene sa vama i da znate da što god da se dešava, mi ćemo uvek doći do vas. Ti ljudi su se potrudili da zastraše naše organizatore. Potrudili su da prelepe plakate. Potrudili su se svim silama da stvarno mi ne dođemo, ali mi smo došli. Bilo je pitanje u garderobiji, zaista je bilo pitanje da li ćemo izaći na scenu. Vi ste naša publika i naša ljubav. I zbog vas sve ovo postoji, naša muzika i sve ono što mi stvaramo. I želimo da znate da znamo da ste tu. Mi znamo da ste vi tu. I bez obzira što mi stvarno trpimo nasilje, mi trpimo nasilje već 2 godine, samo zato što volimo muziku i volimo vas. I još nešto da znate, kada vam tako neke stvari radi, borite se. U životu se samo borite, da vam kažem, kada žele da vas slome. I kad žele da vam skrate krilo. Kada žele da vam uzmu sve. Kada vas izdaju oni najbliži. Kada vas prodaju. Onda ih častite i pevajte. Jer pesma uvek nađe put. Svirajte tu našu pesmu, evo nas na istom mestu svirajte. Po mojoj duši samo malo nežnije pevajte, ti tužim glasom žalim ja za ovim časom da